Kragujevac 101, Čačak, Kraljevo 101,6, Novi Pazar 102,1 MHz, Beograd 202. 8 sati. Kašima koji su osvojili srebro na evropskom prvenstvu, sinoć je priređen svečani doček na platovu pred Skupštinom Beograda. Reprezentativce je dočekalo nekoliko desetina hiljada Beograđana. Ovogodišnja srebrna medalja obezbedila im je direktno učešće na svetskom prvenstvu u Turskoj sledećeg godine.